A, ajde, stisti! Stisti! Stisti stomak! Samo polako! Tu smo sada, nemojte brinete! Doktore! Oh, Ile, šta si nam dovezao? Čovek, 37 godina, iznenadni bolovi u stomaku, jednom povraćao, nema proliv! Dobar dan, gospodine. Ja sam doktor Šaranović. Možete li mi reći gde vas boli? Tu. Sada ću vas malo pogledati. Boli li vas tu? A tu? I tu! A ovde? Tu na... Doktore Vrabac! Sada će doći specijalista da vas pogleda. Dobar dan, šta imamo? Muškarac, star 37 godina, snažni polovi u stomaku, jednom povraćao bez proliva. Aha, dobar dan, ja sam doktor Mirko Vrabac, internista, sada ću vas pregledati. Da li vas boli ovo? Da. A ovo? Tu. A ovo? Da. Doktor Zec, sad će doći jedan specijalista da vas pregleda. Dobar dan, ja sam Veljko Zec, hirurg, šta je bilo? Muškarac, 37 godina, jaki bolovi u stomaku, jedan put povraćao, nema proliva. Da li vas boli ovo? Da. A ovo? I to. Ovo? Da. Sestra Miro! Izvolite. Napravit ćemo klister. Da. Skinite se da vam zavirimo u debelo crevo. Ne brinite, ništa neće boleti. Nemojte, doktore, nisam ja naviku na to. Da. E pa naviknut ćeš. Pusti prst! Profesora Guzina! Sada je stigao jedan specijalista da vas pregleda. Šta je bilo? Muškarac star 37 godina, jaki bolovi u stomaku, jednom povraćao, nema proljev. Proljev? To kažem, nema. I? Mislim da je slepo crevo. Dobar dan, gospodine. Dobar, ja sam primarius Guzina, anesteziolog. Treba vas operisati zato što vam je puklo slepo crevo. Ništa vi nećete operisati. A zašto ne, poslovna direktorko? Dobar dan, ja sam Sanja Popić, poslovna direktorka. Vama je isteklo zdravstveno osiguranje i što se mene tiče možete da crknete. Veso! Molim! Izbacite ovog napolje, isteklo mu je zdravstveno osiguranje! Razumem. Nema kaj, izvolite. Jutro se budi, prolaze ljudi, počinje novi dan i svako ima san. Yeah.
Kaže, ne, to sam bio ja. Dobro jutro, kolege. Jutro, profesore. Sve u redu? Je, kako ste vi? Dobro. Dobro jutro. Dobro jutro, gospodice Popić. Evo, čini mi se da smo svi na okupu, a vi imate nešto da nam saopštite. Da, nažalost. Kao što verovatno naslućujete, naša mala klinika ima neverovatnih finansijskih problema i morat ćemo od sada drastično da počnemo da štedimo. I šta nam sad ukidate? Pelene za bebe. Molim vas, kolega Zec, pustite gospođicu Popić da završi. Možda nešto može da se učini. Da. Dakle, u poslednjih pola godine smo u gubitku 25 miliona i kako za sada neću da diram u te vaše medicinske stvari i lekove i tako to, morat ću da ograničim upotrebu kancelarijskog materijala i da ukinem menzu. Menzu? Šta? Pa ne možemo da držimo menzu sa 5 zaposlenih i pritom da prodamo 2 salate i 3 porcije škembića. Ne se smije, šta ću kad volim škembića? To se ne isplati. Jednostavno, nema ekonomske računice. A šta ćemo jesti? Mislim, šta ako previše smršavimo? Onda ćete nam morati kupiti nove uniforme, a tu isto nema ekonomske računice. Nemojte da mislite da je ovo na nacionalnoj osnovi, ali ja moram da vam kažem da ste i vi jedan nevaspitani, zapadnjački, orijentisani idiot. Oho, bingo! Treći put ovog meseca kasni kolega Šaran, izvolite. Ja se izvinjavam, stvarno sam sestrinog, u stvari sestrine drugarice malog morao da odvedem u vrtić. Mm-hmm. A mali me obožava. Vero. I kad se ja krenuo iz vrtića, on se rasplakao. I? A šta se ovdje dešava? Ukida nam menzu, Šarane. A zašto, gospođo Popićka? Šta ste rekli? Poslednji put vas upozoravam da ja nisam nikakva, to što ste rekli, ja sam gospođica Popić, poslovni direktor ove klinike, jer ne postoji nikakav Popić da bi ja bila nečija Popićka, je li jasno? Jasno. Stani mirno kad razgovaram s tobom, jasno? Ja sam mi pao atomski, slavaj me! Dobro, molim vas, koliko sam razumeo, od danas ćemo sami morati da se pobrinemo za svoju ishranu, je li tako? Tako je. Pa, dobro. Meni će ujutro moja žena spakovati sendvič, jednu jabuku, poslednjih godina nam u Grockoj, sjajno rađaju jabuke. Znači, dogovorili smo se, jeli? Može bi i ja sad da... Izvinite, kolega Vrabac, vi kao da imate nešto da dodate. Ne bi ja mogu da oduzimam vaše dragoceno vreme, gospođice Popić, ali ako možete nekog sponzora da pronađete koji bi nam eventualno ponudio ili dao na korišćenje, makar polovnu mikrotalasnu pećnicu, tu možemo da podgrevamo RR, ratne rezerve, kiseli kupus, pasulj, ne znam ja. I 3 poci škembića. Škembića. Ne bi se ja s tim šalila. Gospodice Popić, nemoj. Brzo, Šarane, brzo! E, nevjerovatno, kako uvek znaš koliko je sati ženu posti. Gde si, Mile? Primakneš se blizu moje žile. Gde si, Veso? Jebi se, Eso. Ti je fora, je. Šta si mi dovezao? Dovezao sam jednog Japanca. Našli su ga nesretnika na železničkoj stanici, boli ga stomak. Onda su ga zvali policiju, policija je rekla da on nije za njih. Onda je otišao u urgentni centar, tamo nisu znali šta će sa njim i onda su ga dovezli kod nas u bolnicu. E, vidiš ti, Mile, to ti se zove globalizacija, čovjek. Oni juče sede u Tokiju u nekom kafiću, pio pivo. Evo ga danas u Srbiji, pravo u bolnicu. Pa jeste, znaš, to je veliki to problem. Gospodine, šta? Nije u redu sa vama. Komata, ni mucina, dajde se, komata. Komata, strašno. Vidiš ti malo pizdu, mato, nema neki sar, se ptiči gdje. Ne, bre, sar, tu pričaš, bre, vi kakav je, bre, čovjek, vitak, ko Jackie Chan. Nego onako nešto ga komata, jel? A? Slušaj, gospodine, slušaj. Sad ću ja da pozovem jednoga doktora, Šarana, da te pregleda. Biće sve u redu. Sad ću ja da mu to prevedem. Sad će on da pozove doktora Šarana, biće sve u redu. Kad si ti naučio japanski? Ja to govorim ko onar. Meni baba bila japanka. Ćuca, doktore Šaran, molim vas da dođete na prijavnicu. Doktore Šaran, molim vas da dođete na prijavnicu. Kaže doktor Šaran, da on dođe na prijavnicu. Sad će doći taj doktor Šaran da vas pregleda. Sad će da dođe doktor Šaran da vas pregleda. Prevedem tako.
Jeli, kako je tebi kamenje u bubu? O, mnogo loše, mnogo loše, prijatelju moj. Tako me recnulo pre neki dan, tako me zabolelo. Rekli su mi da ću morati da idem na ono razbijanje. Na razbijanje? Da. Nemoj, Miko, moj. Šta da radim? Ajde, nemoj, sreć. Bio jedan kod mene u Zeokama išao na razbijanje. I? Nikad više on nije bio isti. Kako ću? Nije mogao više nikad da... Šta? Pa te... Da baci peglu. Ne da baci peglu. Nije mogao nikad više da gasi požare. Nek samo da zalijeva travicu, razumije? Nemoj da mi pričaš to pričam. Znači, ako odem na to razbijanje, više nikada neće moći da... Neš moći, nego ćeš samo da zalijevaš. Pa šta da radim? Pa ne, šta da radim, reci mi prijatelj. Ti kažem iskreno, imam... Od mojih iz sela imam jedno sredstvo za to, ali ne znam da li bi to tebi mogu... Kako? Možeš da mi pomogneš, molim? A mogu, Miko, mogu da ti pomogne. Slučajno sam imao ovdje, evo ti... Dva gutljaja dnevno, 7 dana i dođi na kontrolu. Ajde, mogu ja sve odmah? Ne, nemoj, čoče, dva gutljaja dnevno. To otapa sve. Otopit će ti što ne treba, ej. Aha, dobro onda. Hvala ti puno, hvala ti puno. Zdravo. Evo, ja ću morati ti da odim sada. Ostaj njega tu, ej. Da se zaista, izvinjavam. Tu ga stavi, tako. Ćemo se vidjeti, čao. Jeli, gospodine, je li istina da su Japanke izmišljene u Japanu? Šta ćemo da radimo s ovom Popićkom, ona je načisto poludela. Molim vas, pa zumi si da živiš sa njom. Pa ona nije normalna. Ona sve gleda kroz pare. Ovo se ne isplati, ovo nema ekonomske računice. Ajde ti zamisli da živiš s njom. Ma kakve? Dobro, znam da je nemoguće, ali kao voliš ti nju, voli ona tebe i već ste 15 godina zajedno, ležite u krevetu i ona kaže odjednom, e, maco, to se ne isplati. Nema ekonomske računice. Da. Samo te skine. Ko što je nama menzu skinula. Ono, tehnološki višak, nema više regresa. Nema ekonomske računice. Čekaj, ti kažem, pusti to, ja sam mrtav gladan sada. Pa mi je šećer, šta radim? Bravac, to pusti meni. Ha? Nazvat ćemo pizzu. Kako misliš? Otvorila se nova pizzerija, Tele Pizza se zove. A naručuješ pizzu preko telefonske sekretarice. Nemoj da mažem. Pa nevjerovatno. Sad ću vidjeti. Evo ovako, a stavit ću na zvučnik. Evo, slušaj. Pozvali ste Telepicu, automatsku sekretaricu za prijem naručbina preko telefona. Molimo vas da govorite jasno i glasno. Prvo recite svoje ime, adresu i broj telefona. Veljko Zec, naša mala klinika, Baneta Brkljača 55 063 725 7258. Veljko Zec, u ponudi imamo velike, srednje i male pice. Kakvu želite da naručite? Veliku! Veliku pizzu. Odličan izbor. Izabrali ste veliku pizzu. Koje dodatke želite na pici? Paradajz. Odličan izbor. Izabrali ste paradajz. Sada imate veliku pizzu sa paradajzom. Koje još dodatke želite na pici? Sir. Odličan izbor. Izabrali ste sir. Sada imate veliku pizzu sa paradajzom i sirom. Koje dodatke još želite na pici? Gljive. Šobre? Ne. Pečurke! Pečurke! Odličan izbor. Izabrali ste pečurke. Sada imate veliku pizzu sa paradajzom, sirom i pečurkama. Koje dodatke još želite na pici? Pečurke! Odličan izbor. Izabrali ste pečurke. Sada imate veliku pizzu sa paradajzom, sirom, pečurkama. Koje dodatke još želite na pici? Artičoku. Odličan izbor. Izabrali ste čokoladu. Sada imate veliku pizzu sa paradajzom, sirom, pečurkama i čokoladom. Ma ne čokoladu! Koje dodatke još želite da imate na pici? Ne čokoladu! Ne! Odličan izbor. Izabrali ste čokoladu. Sada imate veliku pizzu sa paradajzom, sirom, pečurkama, čokoladom i čokoladom. Koje dodatke još želite da imate na pici? Šteta. Odličan izbor. Izabrali ste paštetu. Sada imate veliku pizzu sa paradajzom, sirom, pečurkama, čokoladom i... Paštetom. Koje dodatke još želite na pici? Kraj narudžbine. Završili ste sa narudžbinom.
Naručili ste veliku picu sa paradajzom, sirom, evo da bude pravi praznik, slušaj. Ovo je nova vrsta pice, zove se 6-godišnjih doba. Vaša pica će biti dostavljena. I ne mora ni da se žvaće mnogo, to je kao da je već prerađeno. Hvala za naručbinu. Fila. A dobro, kad dođe pica, ja ću sve srediti. To zna ova telefonska sekretarica, nešto kravlje ludilo i to. Ajmo mi raditi. Hajde. E, ali da mi daš posle ovo, molim te, že. Dobili ste čokoladu. Pa ne vjerovatno. Odličan izbor. Kukala ti majka. Kako će ti biti dobro kad žderete onolike ribetine tamo? I to žive. Jesi dobro, burazer? Jel ti bolje malo? Krizma. Krizma? Krizma. A ne znam ti ja, sad će da dođe doktor. On će da ti, ovaj Šaran, da ti pomogne. Šaran, doktor, fin, dečko. Ej. Krizma. Pa šta krizma jebote? Šta si ja zajebavam s njim? Ej, ajde Lolo, sad ti pričaj šta te muči. Kaži, ej. Šta je vesu? Imam jednog Japanca za opravku. Kakvog Japanca? A ne znam, Nissan Mitsubishi, kako li se zove već? Ja sam doktor, nisam automehaničar. Ma ovaj Nissan, ej. Ma to je čovek, nije auto. Svi, čim je on Japanac i čim je na točku ime, on je meni ko Nissan ili Mitsubishi. Šta vas muči, gospodin? Krizma. Krizma ga muči. Krizma. Ja ga ništa ne razumem. Pa ja isto ne shvatam, a? E, sad ću ja da ga odvedem u ambulantu da ga pregleda doktor Vrapac, on je poliglota. I zna ti mile japanski. A zna mile japanski, ali ne zna stručni izraz. A moguće. E, moj Japanac, nek si ga najebo. Drkali ste one Amerikance dok nisu na nas bombe bacili. Imaš sreće da mi imamo rezervne delove za Japance. Znači bi ti ugrađivali od Dačije. Izvolite, profesore. Hvala. Dobar dan, gospodin Peo, kako ste? Dobar dan, hvala mi na pitanje. Dobar dan. Ali još malo pa ću biti dobro. Eto, poštovane kolege, ovdje imamo pacijenta koji je primljen sa teškom upalom pluća. To smo vrlo uspešno sanirali i ako bude sve u redu, očekujemo da gospodin Peo kroz 3 dana napusti našu bolnicu i ide kući. Dobro, ajmo mi malo brže da mi ne bi išli kući za 3 dana. Jel? Šta kuće? Hoćete da idete kući? A ne, pa ja sam vođe ka kući. Da mi se pohvalim, gospodine profesore, mene vođe tako fino paze, dobro mi je, kupuju mi novine, briju me. Kako vam je varenje? Oj, ne, samo to, ne. Hvala mi što ste me to pitali. Znate, ja kad sam kući ne mogu po nedjelju dana na veliku nuždu. Da se posere, razumijete? A ovdje mi se očepilo, serinjamko, koci, s anđelima, razumijete? Ne znate vi kako je to biti zatvoren? O, zatvoren? Znam kako da ne znam. O novac sam i ja 3 mjeseca bio zatvoren. Sad kad njih dvoje uđu u razgovor. 3 mjeseca? O, pa nemojte. A pa kako ste to riješili? Bila je greška. Trebalo je drugi da bude zatvoren. O, prostite, ja vas gavim s mojim problemčićima, a vi... I ne samo njega. Nije to ništa, zato smo mi tu. Da me ponudim, evo, lješnicima. Neka, hvala, ne mogu. Od toga mi skače kolesterol, pa ne. Nećete mi odbija čas. Uzmite pa da idemo. Dobro, ajde, jedan i jedan neće škoditi. Ajde, uzmite ljudi. Uzmite. Ajde, ja ću zaposliti. Uzmite. Kakvi su? Odlični. Odlični. Imaju malo, kako bih rekao, specifičan ukus. Ali su odlični. Pa uzmite još. Ajde, daj još jedan da uzmem. Ajde, uzmite. Pa. Ajde, dobro. I eto. Tako smo gotovi sa vizitom i to na jedan vrlo simpatičan način. Da. To je ono što ja uvijek govorim svojim studentima. Lekar je u suštini dobar čovjek koji zna medicinu. Možemo? Hvala. Doviđenja, ko sam pojavio. Doviđenja. Hvala. E, pa da pogledamo šta ima na TV programu. Dobro. Da vidimo ko neće gledati TV program danas. Ćao, ja sam Pica Steva, gospodin Zec, neka pripremi creva. E pa čao, Pica Stevo, ja se zovem Čuvar Veso. I danas imao puno sreće što te nisam kresao. Izvini, zajebate. Dobre. Evo, sad će doktori da najđu, samo što nisam. Neka se ne žuri dalje, razumiješ. Jeste li vi možda ciljna osoba, adresant, imena gospodin Zec? Da, ciljna osoba, adresant. Ja sam taj.
Doktor Zec čak, fenomenalno. Ćao, ja sam Pica Steva, gospodin doktor Zec, neka pripremi creva. Jeste li vi možda naručili picu sa paradajzom, sirom, pečurkama, pečurkama, čokoladom, čokoladom i paštetom? Ne. Ja sam naručio veliku picu sa paradajzom, sirom, pečurkama, pečurkama i artičokom. Ovo s čokoladom i paštetom, to je vaša telefonska sekretarica, nešto nagluha. Izvinite, gospodine doktore Zec, mi sve narudžbine imamo dokumentovane na magnetskoj kasetofonizovanoj traci i vi ste naručili picu sa duplim pečurkama, čokoladom i paštetom. I naravno, PDV je napravljen za takvu narudžbinu. Ne, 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 ja sam naručio picu, prema tome ja dobro znam šta sam naručio. Ja nisam naručio nikakvu čokoladu ili duplu čokoladu, ni tu paštetu, nego sam naručio jednu veliku picu sa paradajzom, sirom, pečurkama, pečurkama i artičokom. Prema tome, ja tu picu preuzeti neću, ja tu picu pojesti neću i ja tu picu platiti neću. Znate šta, gospodine doktore Zec, ja se sa vama svađati neću. Vi ste naručili picu, ja sam je dostavio pred svedocima, a ni za oproštaj poljubiti vas neću. Sad samo ostaje da vi to platite ili sad gotovinom, ili kasnije kad će vam direktno sa telefonskog računa da vam skinemo pare. Pa daj, pa kakav je ovo bezobrazluk? Pa daj reci, Mirko. Šta? Šta? Pa nikad više u životu neću naručiti tu telepicu. Doktore Zeko Zeče, kaj je sa tebi od te pice preče? Vrabac. Ajde, ja ću da platim. Koliko smo dobro? Ne daj. Soma 600, gospodine. No, 6 evo. Sljedeći put mu donesi s artičokom da mi se ne bi družio sa Đokom. Znaš? Hvala, hvala, hvala. I ovaj, prijatno i vama, gospodine doktore Mengele. Čekaj, da li ste? O, ajde, ajde. A kužu ti izbacu? Molim. Hoćete da pogledate jednog pacijenta? Gde? U ambulanti. Da. Zeko, skloni ovu sobu za sastanke i čuvaj je od vese. Da. A ja idem da pogledam pacijenta, pa se vidimo posle. Da je smažu. Ako pitaš svoga Vesu, ovo ide direkt u najlon kesu. Ma ne pitam te ništa. Ma nema šanse da ja ovo jedem. Šta je ovo, vidi ovo. Makar... A možda malo, tu. Aha. Kude malo? Probam, pa... Ti doktori nisu normalni, majke. Oni deluju normalno, oni pričaju normalno, oni se ponašaju kao da su normalni, a su u suštini, da ne kažem šta, kreteni. Stvori što da ne kažem? Kreteni su! Ajmo, doktore Šaran, brzo, mrtav sam gladan. Sve vreme stenji i drži se za stomak. Komata, komata. Dobar dan, ja sam doktor Mirko Vrabac, internista. Recite mi, gde vas boli? Boli? Boli. Dobro? Krizma, krizma. E, to i mene isto rekao. Pa majko mu, nisam ja veterinar, nemam nikakvu komunikaciju. Ili, a kako se nalazi? Biohemija i krvna slika u redu. Aha, da nije neki pankreatitis ili neki donjozidni infarkt? Troponin i EKG su isto u redu. Pšu, majko. Upala pluća? Pluća čista, rengen u redu. Kakav je rengen praznog stomaka i ultrazvuk? I to je u redu. Pa ne znam šta mu je, majko. Doktore, da nije neki uvozni Tars Mars ili tiči grip. Ne seri, Šarane, molim te. Hoću CT stomaka i ako treba da zovemo doktora, primjeraju se guzino, jasno? Dobro. Ajde. Ajde. Ne, ne, sviće sve u redu. Komata. Da, mlad doktor, Šaran. Šaran, da. Sprechen Sie Deutsch? Da, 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 ja. Parlez-vous français? Parlez-vous italiano? Nintendo! Aj, Nihongo! Nihongo! Aj, Nihongo! Pa reci mi što ćeš, šta ti je, majko? O, boli, boli. Boli? Krizma, krizma. Njeli? Baš mi pomogao. Evo, vidite sad dok ste nas doveli kad ste nam ukinuli menzu. Šta je idući korak? Da ispred klinike stavite natpis. Rad oslobađa. Pa malo više discipline vam ne bi škodilo. Pre star sam ja za dresuru. Nema ekonomske računice. Samo vi uživajte u toj pici dok možete. Još ću vam i plate ukinuti, a onda ćete vidjeti. Joj, joj, joj. Popička, popička. E, kaj bi ja tebi radil? Ja bi ti dala ovak jedne kožne čizme do tu s ovakvom špičokom, haltere, masku na glavu i biću ruke. Idemo, doktori, radite, lenčuje, šta je? Doktore Zec, vidite ovo, bingo, o, ruf mi han, 001 809 563 400. Uvijek mi, vajte, o!
Jao, vrabac, jesi me prepo, mislio sam da je popička. Willkommen u svet fantazije seksa doktora Zeke. Slušaj, ja sam mrtav gladan. Kako ti nisi odgladao od tog verbalnog seksa? A znaš šta, malo je gadno, stvarno. Možda ove rubove tu ili nešto, ha? Čekaj, čekaj, da se dogovorimo. Ja ću ovo slatko, ti jedi slano, može? Da, da, ne smijemo miješati ni u ludilu. Pa da, evo, ja ću ovo sa čokoladom, da vidimo. Ja ću... Jel valja? E, uopšte nije loše, bre. Tijesto odlično. Ozmi, ti kažem. Če probaš čokoladu? Probaj. Pa što je ta odlična? Pa znam, ali čekaj, ne bi da mešam za sve. Ne, ni slučajno. To bi bilo odvratno. Ja ću prvo slatko pa slano, a ti slano pa slatko. Ajde, pa zašto fali ovdje? Zašto fali? Artičoke. Kare, vrabac. Da. Molim. CT od ovog Japanca je u redu. Šta? Dobro. Šta ćemo sad? Sada? Sada ćemo... Doktor Zec i ja da uživamo u ovoj pici, pa kad završimo, zamolit ću ga da dođe da pogleda pacijenta. Da. A gdje je pacijent? U ambulanti. Mm-hmm. Pica. Da, tu je pica. Da. Hoćeš možda šarane malo? Ubio bih za picu. Pa da? To je moje omiljeno jelo. Daj čovječe, priđi ovdje dalje. Ne, ali bazi. On i ja se igramo sada. Da. Ko će veće parče stavi u usta. Da, odjednom. A pobednik je onaj ko pomeša ukuse. Ta je pobedio. Evo, ja. Pusti karton. Ali na 3-4, paši. Ovo je pomješano. Idemo na 3-4. Paši, 3-4. Sad, ajde! Brzo, ajde! Čekaj, ne možemo to, pa stari. Ajde, moraš. Ajde, tamo je, tako je, bravo. Tako je, majstore. A, kolega Šaranoviću, kod nas ste već 3 mjeseca. Mm-hmm. I, kako vam se sviđa? Mm-hmm. Dobro, jel? Kaže da mu je odlično. Da. A jeste li razmišljali šta biste specijalizirali kad završite stažiranje? Je, nama je rekao dermatologiju. A niste mislili hirurgiju? Ne, mi smo se isto iznenadili. Pa, izgledate mi kao neko ko to nikad ne bi mogao da bude. Da. Za razliku od doktora Zeca, mnogo ste čutljivi. Jeste, znate, on je nama sad objašnjavao razloga zašto hoće da uzme tu dermatovenerologiju. Zato što je i sam prebolio jednu jako, jako tešku bolest. Je li? A pa dobro, pa i ja sam bio bolestan kad sam bio mali i baš tada sam odlučio da se bavim medicinom. On je nama otvorio srce i rekao koji je bolest preležao. Znam da on je... E pa sad mi je jasno zašto ste odlučili da se bavite dermatovenerologijom. Profesore, hoćete možda komadić pice? Ne, hvala, pijem kafu. Pa onda idemo do ovog Japancijenta, ha? Ajmo, ajmo, Šarane. Uzmi karton i ponesi picu ako si gleda. Ajde. Dobar dan, gospodine. Harakiri! Šta je s njim? Priča japanski, nemam pojma, ali koliko ja vidim, njega boli stomak i to jako. A ultrazvuk šta kaže? Svi rezultati nalazi odlični. Dobar dan, gospodine, ja sam Veljko Zec. Mm-hmm. Samo malo, da li vas ovo boli? Boli. Boli? Boli. Ovo? Klizma. Ovo? Klizma. Malo je napeto, ništa. Klistirat ćemo vas. Šarane, pozovi sestra Miru, klistirat ćemo pacijenta. Samo. Miro, hoćete da dođete u ambulantu i da ponesete klistir? A otko znaš da je Japanac, da nije Kinez? Pa vidim u oči. Dobro, molim vas, šta radi ovde ovaj Japanac? Dovela ga je hitna pomoć i to iz policije. Šta je uradio? Nije uradio ništa, mnogo je fin čovjek. Našli su ga na stanici kako zavija i drži se za stomak. Je li ima on zdravstveno osiguranje? Toga nismo pitali, ali ja mislim da ima sigurno. A otkud vi to znate? Ja ne bih verovala nikom ko ima posla s policijom. Pa nismo ga pitali ništa o konvencijama i papirima, ali mi ne možemo da saznamo ni šta ga boli. Gospodice Popić, molim vas, nemojte nas ometati dok pokušavamo da pomognemo nepoznatom pacijentu. Pa nije baš naše da provjeravamo da li svako ima overenu knjižicu. Pa moglo bi malo da bude i vaše. Ne. Zato što sve što uradimo bez financijskog pokrića ide direktno iz našeg džepa. Da. A to nema ekonomsku računicu, ne isplati se. Treba da pomognemo čovjeku. Da vas pitam da li će nama neko da pomogne kad ostanemo u stečaju i kad budete operisali bioenergijom. Alo? Imate li vi insurance? Klizma. Osiguranje! Klizma. Vidite da nema. Gospođice Poslovna, ja vas molim da napustite ambulantu. A šta ćete da mu radite? A da ne biste vi možda to probali? Dobro je, vrabac. Klistirat ćemo ga.
Nikog vi nećete krestirati dok ne proverimo zdravstveno osiguranje, ili jasno? Jasno. Dostava. Ja sam! Pa, sestra Miro, je li sve spremno? Jeste. Dobar dan, gospodine. Ništa ne brinite, neće ništa boleti. Klizimo. Gledajte, šarane vravac, okrenut ćemo ga na bok, da ne bi bilo divljenja. Ja se nadam, iskreno, da čovjek nema crni pojas, a? Aj, vi se samo opustite, polako. Jedan, dva, tri! Jedan, dva. Jel vas boli? Boli. Ovaj kako je počeo ima srpski da nauči. Polako, evo, gotovo. Dobro je. Bravo. Jeli Zeko, šta ti misliš, šta je njemu? Pa ja mislim da je slijepo crevo. Slijepo crevo i? I mora na operaciju, šta? Ko operiš ga? Polako. Šta je bilo, kolege? Profesore, ovdje imamo jednog pacijenta iz Japana. Mislim da je slijepo crevo. Jel? O, boli. Boli. Boli? O, krizma. Gospodin zna pomalo srpski. Da, pa, imate li osnovne rezultate EKG? Svi su rezultati u redu. Jeli? Da. Pa dobro, onda ništa. Pripremite operacionu salu. Moramo brzo da uradimo... Šta ćete da uradite? Slijepo crijevo je, morat će na operaciju. Ali ima on para za operaciju. Joj, dajte, molim vas, o tome ćemo poslije. Doktor Zecer, vi znate uopšte pošto je jedna operacija slepog creva. I ako gospodin nije osiguran ili nema keš, to može da dovede našu bolnicu u ozbiljnu finansijsku situaciju. Sve će se srediti, gospođice, poslovna direktorko. Sad moramo da ga operišemo, a posle ćemo gledati papire. Pa plus tu pravu primjeru. Znate, zvali su više puta iz japanske ambasade. Iz japanske. I pitaju šta je sa pacijentom. Svi su papire u redu. Pa dobro, onda ništa. Uradite vi to što morate, samo da znate da on mora meni da uplati avans. Kako ovaj Japanac govori samo japanski, tako ova govori samo jezik novca. Ma, ja su stvarno zvali iz japanske ambasade. 12 puta. Tome vas kolega neće naučiti na fakultetu, pa sve da studije traju i 100 godina. Jao, ljudi, zamislite da nam Popićka bude ministarka zdravlja. A šta, imali bi crnu knjigu. Hoćemo? Hajde. Stvarno idioti, samo ja jedina brinem šta će biti s ovom bolnicom sutra, oni svi bi se samo na danas. Pica, ajde da uzmem jedno parčenca. Neka čudna pica, čekaj da vidimo mi šta je to. Jao, neka egzotika, to je za mene, jao. Imaš ti delove za Japance. Znaš šta, možda mi zatreba. Ej, aj čućemo se, aj važi. Evo, dono čovjek hranu. Dono hranu za ovoga, a? Kakvu hranu? Kinesku. Kakvu kinesku hranu, šta je? Sti dono kinesku hranu za doktora Zeca. Ja, izvini, ne razumijem ništa. Pa ovaj doktor Zec naručuje kinesku hranu iz lude kuće. Jesi mu ti dono? Slušaj, ti čuvaru. Nisam čuvar, ja sam obezbeđenje. Dobro, čuvaru obezbeđenje. Da. Ja sam Jugo Kawasaki i sudski sam tumač za japanski jezik. Kod vas je neki gospodin iz Japana, jel' tako? Mitsubishi! Si došao da obiđeš Mitsubishi-a? Mitsubishi-a? Pa da. Pa on je došao čovjek, znaš, Japana sa točkovima. Ja nisam znao kako da ga nazovem, ne znam japanski, znaš. Onako, samo natuca. E, sad ću ja tebe da odvedem njemu. Slušaj, znači ovako, ja tebe sada vodim... Što se terem ja japanski čovječe kad ti razumeš srpski? Nego, znaš šta, da ti pitam nešto. Šta tebi dođe Jugo Florida? To neka familija? Ne. Ništa, ajde, pođi sam. Ili, ako do ovog sasa, mi se zvoje muda čovjeku. Ajde, uzmite. Arigato, hajde, arigato. E, arigato, lješnjaci su ovo. Krka je. Arigato. Izvolite. Epa, Gosapeo, došao je taj dan. Došao da se oprostimo. Profesore, pacijent je spreman za otpust. Gospodine profesore, ja bi da vi se zahvalim od srca. Bio sam u mnogo bolnica, ali ovakvu pažnju, ovakvu ljudskost i tople ljudske riječi, niđe nije sa naša novođe. Samo da opet ne počnu s razgovorom. Hvala, hvala. Ajde, počastite se lješnjacima još. Ajde.
Da uzmem. Ajde, uđe. Mogu da poslužim kolege? Kako da ne možem? Ajde, izvolite, ajde. Hvala. To ja za vas čuvam. Hvala, hvala. Ali, gospodine Pejo, zašto ne kažete rođacima da vam ne donose lešnike? Jer vi nemate zube. A ne, gospodine, ne donose oni meni lješnjake. Ne, oni mi donose čokoladu sa lješnjacima. Svatate? A ja čokoladu obožavam. I onda ja podudlam čokoladiću i ostavim lješnjake unutra. Čuvam za vas. Ajde, ajde. Ajde, krkaj, uzmi, dobri su. Ja ne znam što je njima. Pogledaj. Znaš šta, Brazor, ja bi volio ti meni nabaviš prave japanke. Znaš šta, ja imam potrebu kad odem u selo da navučem, brate, japanku, razumeš? Ja da navučem japanku, razumeš? Imamo sreću, sad je vizita. Izvinite, nešto mi hvata. Razumem, nego bolje je sprečiti nego lečiti. Da vidim da li možemo da uđemo, da. Možemo da uđemo unutra. Ne da uđem, da uđemo unutra, razumem? Dobro, idemo ili ne idemo? Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Kako ga se pejo? Ima li gasova? Ja prdim pomalo. Šta je to? Lješnić. Ja to volim, volim, malo samo. Kako ste vi? Ste dobro? Gde su vam doktori, su vas gledali? Izvinite, ja sam doveo ovoga gospodina Jugo Kawasakija da prevodi, on sa japanskog i vraća nazad. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Pomozite nam. Primili smo vašeg zemljaka, odmah smo ga operisali, ali nikako ne možemo s njim da se sporazumem. Mislili smo da je slijepo crevo, međutim nismo ništa tako našli. Konnichiwa. Konnichiwa. Watashiwa Kawasaki desu. Doshimashita ka? Tokyo no Kurizumare. Serbia ni desu ne, kisha de haitte kite, sono toki ni eki ni tsuitara nimotsu nakunattetan desu. Keisatsu ni denwa shitara, koko ni tsurete kore, byouin ni tsurete kore mashita. Byouin desu ka? Sou desu ka? To je gospodin Klizma iz Tokija. Klizma? Šta Klizma? Ime mi Klizma. Doputovao je u Srbiju vozom. Na železničkoj stanici su mu ukrali prtljak. I kada je on pozvao policajce, doveli su ga lekaru. Šta, ukrali su mu prtljagu? Prtljak. To kažem, a bolovi u stomaku? I tako je kajno deska. Ja, i tako najde. A, i tako najde. Gospodin Klizma kaže da ga do danas nije boleo stomak. Ma je, kako? Pa zašto se onda držao za njega? U Japanu je običaj da se neki ljudi u očaju ne hvataju za glavu, nego se drže za stomak. Hvala smo. Burazeru, po mojoj proceni, ti si odlično prošao. Pa znam se da se držao dole, Ajde! Kawasaki, svi ću te pitam. Koliko ti trošiš po gradu? Neozbiljno. Pa dobro, kaži bar na otvornom putu. Vrati mi lješnjake. Alo, vrati mi lješnjake! To ti ja kažem. Hvala. Kolege, moram da vam saopštim da se gospodin Klizma danas vraća u Japan i da nas sve... Redom onako... Ne, naprotiv. Vrlo ljubazno pozdravljam. I neće nas tužiti. Ne, zašto? Pa mi imamo više sreće nego pameti. Ste mene poslušali, do ovog cirkusa uopšte ne bi ni došlo. Nego vi pošto poto hoćete da mu pomognete. Mogli ste da ga ubijete, a znate koliko bi nas to onda koštalo? Evo, dajte, molim vas da smo vas slušali, pa... Šta je, nešto nije u redu? Čekajte, polako. Ajde, šarane, brzo, pripremi sto. Dajte, polako. Brzo, brzo, brzo. Lezite. Si tu. Ne, tu. Polako. Ajde, lezite. Polako. Jel vas ovo boli? Da. Lezite, mirno lezite. Ovo? Čekajte, gde je pizza? Da pojela sam jednu parče, pa šta? Jel imate vi sređeno osiguranje? Jer inače... Nema ekonomske računice. Sir! Pa naravno da je odličan izbor.
Paradajz! E, sir paradajz. Odličan, naravno. Šunka! Šta po slogu? Aha, šunka! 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 E! Sir, paradajz, šunka. No, naravno, pa dobar izbor, da. E, šampinjoni. Ne, ne šampita, ej. Šampinjoni. Kakvi njoki? Ne, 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 ej. Pa nije, nisu... Pa kakav šampita i njoki, ej. Pa, alo. Pa nabiću vam sekretaricu u dupe. Nabiću vam picu u dupe i dupe u picu. Kad vam dođe tamo. Šampita i njoki.